On je doktor za bezbednost motociklista, i to bukvalno. Dotrkaši su mu strast. Voli da doda gas, ali da kazaljka na brzinometru ne ode u crveno. Misija mu je što veći broj dotrkaša, a zadatak bolja edukacija i bezbednost. Celu dosadašnju karijeru posvetio je smanjenju broja nastradalih motociklista. On je doktor Vladimir Jevtić, stručnjak za bezbednost motociklista. Vladimir Jevtić rođen je u Lazarevcu. Diplomirao je i doktorirao na Saobraćajnom fakultetu u Beogradu na temu brzina kao indikator bezbednosti motociklista. Najmlađi je doktor nauka u Evropi u oblasti bezbednosti saobraćaja motociklista. Objavio je preko 15 naučnih i stručnih radova. Učestvovao je u radnoj grupi za izradu zakona o bezbednosti saobraćaja. Stalni je sudski veštak i glavni predavač za obuku policajaca motociklista. Osnivač je i predsednik asocijacije za bezbednost motociklista, predsednik Komisije za realizaciju strategije bezbednosti saobraćaja u Beogradu. Od 2011. godine autor je i voditelj emisije Motorteka. Doktor Vladimir Jevtić, stručnjak za bezbednost motociklista i predsednik Asocijacije za bezbednost motociklista. Dobar dan, dobro nam došli. Bolje vas našli. Ima li loših vremenskih uslova za motocikliste? Pa kažu da ne postoje loši vremenski uslovi, postoji samo loša zaštitna oprema. I to je negde, jedan deo motocikliste vozi i po ovakvim uslovima kao što je danas. Međutim, većina ipak čeka one neke lepše uslove, mogu slobodno da kažem, i malo bezbednije uslove. Malo bezbednije, znači može da se vozi po snegu? Nije preporučljivo, može, to su već ekstremi i bajkeri. Dakle, to su oni ljudi koji su svoj život posvetili motociklu i onda oni ga koriste u svim vremenskim uslovima. Međutim, danas motociklu voze svi. Suština je da razbijemo te neke predrasude o motociklistima. Dakle, danas imate i hirurge i naučnike i jednostavno svi koriste motociklu. I treba razbiti one, da kažem, neke maksime da, koje, nažalost, i dalje važe u Srbiji, da se motociklisti dele na one koji su pali i koji će pasti, da motocikl voze neki ljudi koji preuzimaju previše rizika u životu. Od 2008. godine u Evropi se pokazalo da te maksime više ne važe. Imate zemlje koje imaju tri puta veći broj registrovanih motocikala od Srbije, a imaju svega 10 poginulih. Dakle, sve može da se reši, samo je pitanje to rešiti na stručan način. Na stručan način. Kakva je trenutna statistika? Znamo da su motociklisti jedni od najugroženijih. Je li tako u saobraćaju? Koja je statistika? Kako je poslednji podaci kojima raspolažete? Poslednji podaci, mi smo, ako posmatramo 2009. godinu, kada nam je poginulo 111 motociklista, i kada posmatramo poslednje 2-3 godine, kada se to negde kreće oko 50, mi smo postigli fantastičan rezultat. Međutim, ukoliko se uporedimo sa nekim razvijenim zemljama, svakako ima još puno posla. Nama je, recimo, u 2016. smo imali 39.000 saobraćajnih nezgoda sa povređenim licima. E sada se tu izdvaja ova kategorija motociklista. 20% svih teško povređenih, odnosno 23% u saobraćajnim nezgodama jesu motociklisti. I svaka deveta saobraćajna nezgoda sa smrtnim ishodom u Srbiji je sa učešćem motocikliste. Dakle, govorimo o jednoj jako ugroženoj kategoriji. Sa jedne strane, recimo kada posmatramo rizik, većina ljudi se boji avionskog saobraćaja. Međutim, u svetu godišnje pogine svega 1000 ljudi u avio nezgodama. A u saobraćajnim nezgodama pogine u svetu milion ljudi, oko milion ljudi. Dakle, 1000 puta je opasniji automobil u odnosu na avion. A što se tiče motocikla, vama je rizik po pređenom kilometru 15 puta veći da stradate nego u putničkom vozilu. I tu su negde te razlike i zato stalno pričamo o tome da je vrlo važno da ostali vozači shvate koliko su motociklisti ugroženi. I tu negde dolazimo do nekog razilaženja, gledaju se problem iz različitih uglova, ne znam, vozači automobila se žale na motociklista, na pojedine probleme, motociklisti na njih, i u suštini je to rešiti i onda možemo pričati o bezbednosti. Pričat ćemo o bezbednosti tokom ovog razgovora. Sada ste naveli neke, da kažemo, dramatične podatke, ali još jedan koji sam pročitala, koji vi govorite, da je 15% svih bolničkih kreveta godišnje u Srbiji zauzimaju motociklisti. Taj podatak zaista zvuči neverovatno. Pa da vam kažem, svaki treći bolnički krevet u Srbiji je zauzet sa nekim koji učestvuje u saobraćaju nesreći.
Suština je da shvatimo, mi smo sada bili na jednoj turneji saradnje sa Azijom. Zato što je u Aziji 77% svih registrovanih motocikla na svetu i u Aziji. Bili smo na Tajlandu, radili smo sa kolegama. Oni imaju godišnje 5000 poginulih motociklista. 5000. E sada, to zvuči ovako jako velika cifra. Međutim, 80% svih registrovanih vozila tamo su motocikli. Tajland na neki način sebi može da dozvoli takvo stanje. Naravno, to treba popraviti. Međutim, Srbija koja ima 7 miliona stanovnika, svaki ljudski život mi moramo da sačuvamo. Drugo, ja vrlo često volim da kažem, to jako košta u zemlji. Jedan poginu u saobraćajnoj nezgodi nas košta između 350 i 700 hiljada evra. Mi smo od 2006. do 2017. imali 25 hiljada saobraćajnih nezgoda u kojima su učestvovali motociklisti. Od toga imamo skoro blizu 1000 poginulih motociklista za taj period. Pomnožite to sa ovom cifrom i jednostavno svi možemo se naježimo samo na tu cifru. Dakle, suština je odgovornosti da svi shvatimo da to negde košta i da se jednostavno moramo ponašati tako. Nismo Tajland da možemo to sebi da dozvolimo. Radili ste i na procenama štete i na veštačenjima kod nesreće. Možda najbolje, osim naravno edukacije i obuke koje vi sprovodite, o kojoj ćemo govoriti, da je svim onima koji nas sada gledaju na plastičan, tako da kažemo, način objasnite šta ste sve zaticali i kakve situacije do grešaka je došlo. Pa znate kako, ne znam odakle da krenem na ovu temu. Vrlo često sam u situaciji da vidim kada se jedan mlad ljudski život završi. I, nažalost, kada dođete u takvu situaciju, onda vam više ništa nije bitno u životu. I tim porodicama. I evo sad sam skoro imao onako jednu situaciju gde otac sinu je kupio motocikl. Tuđom greškom. Motociklisti na kamionu je puklo zvono menjača, iscurilo je ulje u krivini. Jednostavno, u takvim situacijama vrlo često i utreniran vozač jako teško prevazilazi te situacije. Došlo je do nezgode, smrtna posledica direktno. Vi kada popričate sa tim porodicama, sve na ovom svetu bi dali da mogu da vrate jedan ljudski život. Međutim, to nije moguće. Postoje neke predradnje koje moramo svi, a to se pre svega zove odgovornost. Dakle, ako moramo misliti jednim drugima u saobraćaju. Dakle, ne možemo se ponašati bahato. Evo, dođem sa taksijem. Taksista ima ovako nešto stavljeno na deo koji služi za zaštitni pojas. Da mu ne pišti u automobilu. Pitan ga onako fino gde. Kupio je na benzinskoj stanici jednoj u Srbiji ovo. Da bi neko zaradio 500 dinara koliko ovo košta, dva komada, ugrozio je nečiji život. Dakle, ja ne znam. Vrlo često imamo zakon, imamo gomilu nekih akata koje treba poštovati. Nije to pravljeno džabe. Dakle, moramo, ako mi sami ne uvidimo da nešto moramo da promenimo, onda je, kaže, većina motociklista ne stavi zaštitnu kacigu. Kaže, to je moj izbor. Ne, nije tvoj izbor. Neko će se svako jutro buditi sa mišlju da je ubio nekog u saobraćaju nezgode. Zbog tog tvog izbora. Zbog tvog toga, eto, nisam hteo. Kaciga je zakonski obavezna. Da bude homologovana, zakopčana na glavi vozača. Nije to naš izbor. I neko je to stavio zbog toga. Dok razgovaramo, gledamo i pojedine snimke i ponašanje i motociklista i vozača i kako treba i kako ne treba. Pa možemo, evo, šta se ovdje desilo? Pešački prelaz, ne znam gde je Vladimir, može tu. Evo, ovo su neke od karakterističnih nezgoda sa učešćem motociklista. Dakle, vrlo često se te nezgode dešavaju u raskrsnici. Ovdje vidimo, ajde da kažem, i previše brzine i nemanje veštine kontrole. Ovo su neke od tipičnih situacija koje se dešavaju između motociklista i vozača putničkog vozila. Pogledajte ovu situaciju sada. Znači, vozač kamiona skreće i motociklista u tom momentu nailazi. Pogledajte ovo. Dakle, ovo su sve vrlo važne neke lekcije koje mogu da se desi. Dakle, pogledajte, 60% nezgoda je, izvini, nisam te vidio. Ovo se dešava kod nas na Balkanu. Znači, sve su ovo neke situacije na koje treba umemorisati i treba
i treba na njih obratiti pažnju da se pazi. Ovde reč najčešće o sportskim motociklima, dakle gde je rizik najveći. I najviše ih je u Srbiji registrovano. Najviše ih je trenutno u Srbiji registrovano, to je jedan od naših najvećih problema. 45% svih poginulih su vozači sportskih motocikala. Suština je da mi radimo treninge bezbedne vožnje u asocijaciji za bezbednost motociklista. 12 godina iskustva imamo u ovoj oblasti. Dosta smo radili sa Upravom saobraćajne policije od 2009. godine na edukaciji svih policajaca motociklista u Srbiji. Suština je da većina ljudi dođe sa mišlju da su jako dobri. Znate, vi gledate sad imati na YouTube-u i svuda razno razne tehnike, ali dok ne savladate na način kako treba to da se radi, to sve je jako rizično, posebno kod mladih vozača. Malo pre ste rekli da je raskrsnica jedna od najrizičnijih mesta za motocikliste. A koliko, gde još tačno greše? Ja bih zamolila sad samo iz režije da pustim ovu drugu pokrivalicu. Uzeli smo snimke kolega Dragan Stanović i pravi isto prilog sa vama. Ovaj snimak je recimo kod nas sniman spuštanje sa Zlatibora. Dakle, ovo je svakako nasilnička vožnja. U ovim situacijama nije pitanje da li će se desiti saobraćajna nesreća. Nego kada. Nego je samo pitanje kada će se desiti. Ovo su ekstremno rizične stvari, rizici idu i do 300 puta više imate mogućnost da poginete nego vozite automobil prilikom ovakvog vida vožnje. Znači, gde najčešće greše? Preterana brzina? Brzina, ajmo od početka. Počevši, evo sada je sajam motocikala i vrlo često roditelji za svoju decu žele da kupe moped i motocikl. I treba da ga kupe. Iako nije dobro braniti deci to. Dakle, vrlo brzo će doći u situaciju kod drugara daj da probam i onda nastane problem. Dakle, decu treba edukovati. Prva stvar, kupite adekvatnu zaštitnu opremu za stil motocikla koji birate. Dakle, nemojte sav novac dati na motocikl pa vam ostane, ne znam, 50-100 evra pa da kupite samo zaštitnu kacigu. Edukujte svoju decu. I to je neki pravilan put koji jednostavno morate ispoštovati. 95 do 99% naših vozača nije edukovan. To što ste završili obuku za A kategoriju, to vam i ja to volim da uporedim sa diplomom jednodnevnog kuvara. Otišli ste jedan dan i sebe zovete kuvarom. Niste kuvar. Vi ste samo stekli uslov da budete kuvar. I ta sama obuka je problem. I sama obuka je problem. To jako kratko traje. Recimo u Danskoj imate obavezu da posle položenog vozačkog ispita dva puta u naredne dve godine dođete na trening bezbedne vožnje. Da, da. I to je ono što je važno. Ovo su dakle te karakteristične situacije takozvanog provlačenja, neuočavanja motocikliste. Da, često motociklisti se provlače. Na vreme. To je vrlo rizična radnja i još jednom apelujemo da se to ne radi. Evo, pogledajte kako to izgleda. Ako ove slike ne opomenu, ja ne znam šta bi još moglo da opomene sve oni koji sedu na motocikli. Odmah da se razumemo, vi niste za to da se oni ukinu motocikli, nego da se poveća njihov broj. Ali uz edukaciju... Samo uz edukaciju i obuku. Dakle, suština je broj motocikala u svetu rasti i sve će više rasti. Kod nas ih je koliko? 75.000 registrovano. 75.000 sada taj broj se povećava. Dakle, suština je do 2030. godine u Evropi će 80% stanovništva živeti u gradovima. Dakle, motocikli je neophodan. Prva stvar, štedi vam vreme prilikom prevoza, štedi vam parking prostor i tako dalje. I on će rasti, ali je suština samo da budete dovoljno edukovani. Mi imamo naš stručni tim sa kojim radimo, već imamo preko 3-4 hiljade polaznika nam je prošlo tu. Ko su polaznici najčešće? Ko tu pomoć želi i dodatnu obuku? Pa znate kako, neko ko je svestan rizika. Ovo je vreme sada komunikacija. Vi možete da se informišete. Ovo nisu 80. godine gde, ne znam, ja sam gledao svog dedu koji je stavio novine da mu ne bi bilo hladno i čuo je da možda negde postoji zaštitna kaciga. To vreme je prošlo. Ovo je 2018. godina. Dakle, suština je da svi moramo koordinisano raditi. I ovakve medijske akcije. Policija koja je stvarno napravila dobre rezultate sa uvođenjem moto jedinice. Agencija za bezbednost saobraćaja koja i forsira treninge bezbedne vožnje. Dakle, svi u lancu kada zajedno radimo, veliki potencijal nam leži u motoklubovima. Tu imate jako puno ljudi koji imaju puno iskustva. To treba
sve kanalisati i tako dalje. Dakle, postoje sistemi kako se mogu rešiti ovi problemi. Šta im prvo kažete kada dođu kod vas na poligon? Evo, vi ste nam sad doneli ovde od pojasa što ne bi trebalo da se dešava. Šta je sa ovom kacigom i šta prvo kažete onima koji dođu kod vas? Šta prvo treba u glavi da imaju da bi ta njihova vožnja bila bezbedna? Pa znate kako, prvo krećemo kod menjanja stava. Dakle, neko motocikl uzme, ima određenu misl zbog brzine. Ok, ako hoćeš to, postoji staza gde se to radi. Ako hoćete, vozite motocikl na zadnju točku, postoji sport koji se zove stunt. Dakle, suština je da pri malim brzinama vi pokažete nekome da to uverenje koje imao prethodno nije baš tako da je on jako dobar vozač, što je najčešća misao. Jer mi nekako po tradicionalizu smo dobri vozači u Srbiji. Otac sa sina prenosi, ja ću da te učim. Tako da krenemo sa malim brzinama, ukažemo na sve faktore rizika i onda postoje, ajde kažem, te novije tehnike koje se poslednjih godina koriste u svetu, counting steeringa i tako dalje. Pokažemo kako reagovati u opasnoj iznadnoj situaciji. Suština je sledeća. Vama vreme i prostor koji imate u saobraćaju nezgodi je od 1 do 3 sekunde kada radimo veštačenje. Govorimo o tom vremenu, ne duže. Vi ćete pri brzini od 50 km na čas u jednoj sekundi preći skoro 15 metara da se ništa nije desilo. Motociklisti vrlo često pričaju o velikim brzinama. Pri brzini od 200 km na čas u jednoj sekundi prelazite 57 metara da se ništa nije desilo. I onda ljudi shvate koliko, kaže, ja stanem u mestu. Pa nećeš stati u mestu. Pokažemo im te tehnike i suština je da se to vežba. Dakle, postoje određeni centri u mozgu koji šalju to i tako dalje, da ne ulazimo sada u nauku. Suština je trenirati, imati i znati šta može da se desi i učiti vremenom, iskustveno i onda će sve to doći na svoje mjesto. Otkud uopšte ideja vaša da budete, da kažemo, to što sada jeste, da se bavite tim problemom i edukacijom? Vi ste najmlađi doktor u Evropi, kao što smo rekli, kad je reč o ovom problemu. Ja znam da ste tu ljubav prema motociklizmu nasledili od dede, jel tako, prema motociklizmu? Pa nekako to je samo došlo po sebi. Kažu da 2% ljudi u svetu radi ono što voli. Ja sam jako srećan što negde se nalazim u tih 2%. A suština je ništa lepše nema nego kada nekom spasite život. Imali smo jedno gostovanje, telefonski poziv od nepoznat broj. Vlado, vi ste, da? Jel možemo da se upoznamo, Marko, ovde? Ovo je čisto jedna anegdota. Gde ćemo se vidimo? Ok, ajde. Šta je tema? Reću vam kada se vidim. Dolazi sada već dobar prijatelj i počinje da me grli ispred McDonald'sa na slavi. Kaže, Vlado, ja hoću vas upoznati, vi ste meni spasili život. Kako jedna ovakva emisija? Pričali smo o upotrebi zaštite kacige. Prvi put je stavio zaštitnu kacigu posle toga i na toj vožnji tog dana je pao i ta kaciga odradila svoj posao. Spasila mu život. I to je suština. Koja je kratko vaša poruka za sve one koji nas sada gledaju? Kratka poruka, sezona stiže. Poruka pre svega vozačima putničkih vozila. Obratite pažnju na motocikliste. Tu je iza možda i neki vaš prijatelj. Motociklisti, lagano sa gasom, utrenirajte se. Dugo nismo vozili, zima je bila duga. I eto, to je to. Sve ostalo možemo se čuti i družit ćemo se tokom godine. A Vlada, kada ne vozi motor, igra ragbi, a kažite vi meni za kraj, ko je to Vladimir Jevtić? Vladimir Jevtić, pa spoj nauke, ljubavi prema motociklizmu i eto, spoj tako nekih lepih i pozitivnih stvari. Hvala vam što ste govorili za tako stoje stvari. Hvala vam.